Srbiji je jako potrebna normalna uređena država u kojoj će parlament biti parlament, u kojoj će vlada biti vlada, u kojoj će ministri biti ministri, direktori, preduzeća direktori. Nikada i nigde niti je bilo, niti može biti da ovako uređena država bude uspešna. I na kraju ovo će se završiti loše. Ponajpre će se završiti loše po onoga koji je na vrhu ove piramide, ovoga što nas je zadesilo. I nije dobro iza njega da se završi i bilo bi dobro da shvati da ako je već napravio na ovaj ili na onaj način nekakav autoritet ovde koji je stvaran, lažan, bilo kakav, da iskoristi to da se dozove pameti i da to upotrebi u jačanje ili pravljenje institucija Republike Srbije.